one se ono nasmene lepo priča. To mi skovo gojene. Ne, sad sam upravo jeo nešto, ne bi znao šta. Ne mogu, ne mogu sad jeo, najao se makarona. Samo eti ti, jel živo? To neću. Ti, ne. Jedan. Jel živo? Pa, naravno da. Možda prođe. Znaš koliko? Možda prođe. Fali ulja. Slano je dobro. Fali vam ulja, ok, mogu još par minuta, ali... Dobro je. Ne, sad sam jeo. Laku noć. Kažu sam laku noć. Ovaj, evo. Laku noć. Ej, ovaj. Ne verujem ništa ovaj što priča. Ajde, laku noć. Ko što priča? Ej, ovaj, ne verujem ništa. Da. Ne verujem ni ovom da je jebo profesorku nemačkog. Joj, živote, najbali smo. Matora, skuvaj ti sve. Tamo ti je u kesi. Pa, sneće valjda koliko... Ali ne mora, može i bez jaja, samo sipaš jogurta malo i to je to. Pa, može. S kim? Ko je ta? Adamo. Rekla mi je da sam ja ljubomorna. Meni je ona baš fina, devojka. Ja ne znam zašto. Ali ne, pa smijte se koliko hoćete, mislim. Meni devojka okej. Okay. Ne znam šta hoćete. Pogotovo ako ti je Adam drug, ti napadaš devojka. E, to je pravo. Vidiš, ustala priča kao profesorka. Ja mislim. A ovo, ono, išto da. Se... Da, se pripremi. Jednaka. A ono čega ja i Mikica gledamo, ovako sam nas pušta, ono se diže suknja. Ne, rekao mi je da sam ja ljubomorna, sluši, samo zato što je ona 10 puta bolja riba od mene. Bože. Pa sve to ti bi onda trebala biti ozbiljan retard, pa naravno da si mi da je bolja riba od tebe. Namisli ti, ti možeš da imaš kompleksa neke intelektualno to. Na mene da budeš možeš ljubomorna, jer sam superioran ovako intelektualno. A kako ali, na nju? Ali na nju. Ona misli da ti misliš da si ti ribetina. Ne, ona misli da je ona ribetina. Ne, ali misli da i ti kao... Otkud ćeš biti na njen izgled, ljubomorna. Daj, čovječ. Ko izgled, one papke. Ne, meni, ne, nisam to treba kažem. Devojka lepo izgleda. Ne zajebaj. Izgodna je. Kako si rekla? Skoliozu. A, ne, mnogo ga voli, majke. Meni ono... Jedna. Meni je ono slatka. Ne znam, meni je ono uglavno slatka. A ovako ne znam šta da... Ne. Miki, kad ustaješ? Mnogo. A ne znam, kasno, pošto matora ću... Ne, ja ću da ustanem oko 4-5. A što ste se vi, kako ste vi došli? A ti sve sam... Čuješ li, treba će mi to? Jebate kako me nasla. Ne brini, to ćemo rešiti. Znam, naravno da... Ej, a reci mi, ovaj... A što ste se vi posvađale? Ti si nešto jela govana, ti uvijek prva kreneš. Ne, trebali smo da promenimo krevet zato što njih dvoje kao par spavaju između dve osobe. Pa da, to je malo debilo. Pa jebem u mater, ono. Ali se karaju, ne? Ne, ali oni tvoje, razumiješ? Ja kažem, pazi, Bane ponudi da se njih dvoje prebaci... Bane je Branko, kako kažeš Bane? Ja sam mislim Branko, Čolak mi došao, Branko. Dobro. Branko ponudi da se njih dvoje premeste kod nas, zida, da bude na šestora, a da njih dvoje dobiju svoj krevet. Da. E, nećeš ti nas da pomeraš iz kreveta? Da, malo glumim što ovo... Ma daj bre jebote. Meni isto. Meni top, top. Jeste, a i dobra je riba, brate, to je najbitnije. Ali su sladak par. Kako je bezobrazan. Ja nisam ženu vredi, ti si rekla da je ovo miliona slatka. Jeste slatka, ja vi kako su žene ljubile. Ali meni su sve žene lepe. Na svoj način. Pa da. Ja sam dobila 12 poena. To sam ti dao, ajte. Brate, hoćeš Dim? Hoćeš ti? Malo ko je Alien. Jel da? Mnogo te volim. Da. E, Alien, pa da.
Ne, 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 ne.